dojdi sa na večeru, a letos da ti oči ne vidim. Pozivanje posebnog gosta u tradiciji ovih krajeva istraživač Dragoljub Zlatković obrađuje u radu koji je objavljen u poslednjem broju belopalanačkog zbornika. Tema ovog rada je najarhaičnije u običajima, to je pozivanje posebnog gosta na badnju večeru. U raznim selima različito je pozivanje, u osnovi je to dakle blagoslovi, da padne, da se pozove zlo, da se naredi mir. Negde se tako kaže Zlatković poziva Đerman, negde medved da ne bi davio stoku, negde je pozivanje s ciljem da ne bude šteta u poljima, u Buđaku, na primer, na tromeđi Pirota, Bele Palanke i Knjaževca, tradicija je pozivanja zvezdi da pomognu iznošenjem tikvi posle večere. Do sada je 12 Zlatkovićevih radova, od kolekcije poslovica preko dečeg folklora do radova iz oblasti mitologije, ali i nadimaka u Pirotskom okrugu, među koricama brojeva Belopalanačkog zbornika koji se objavljuje od... 2005. godine. Za ovaj časopis kažu da je enciklopedija zavičajne sredine. Ovoj zbornik toleriše i one koji nisu visoki naučnici. Jer ti koji su na putu da postanu naučnici, a ja vrlo su radoznali, oni mogu da završe poslove koje oni koji se već podigli, postali profesori, postali ovo i ono, postali nam je vremena, ne mogu neke teme da obrade. Tradiciju čuvaju i ovakve publikacije, ali sve je manje ljudi u selima, sve manje i kazivača. Zlatković poziva mlade da istražuju, a tema kaže ima još mnogo u ovom kraju, poput belave, puteva, sklapanja brakova supružnika iz sela iz različitih krajeva i drugih.